Pa je, o, evo stiže. Jedno ih tamo, vidi ih snimi. Startujemo. Startujemo. Jedno ih tamo. A tamo su se sakrili, a? Njilju. Parići se prozvalo, kao da su tu. Hello. Dobro jutro. Smatrajte se da ste tu. Tu prozvali ste. Jedino nisam došla moje mlađe djete. Jel ste Marići ponijeli se glasnost roditelja, sam da što ustaju? Pa, idemo pa kako Bog da. Ja prva. O, ja ću biti s vama. Jel ti to svakog slikaš ko ovaj ulazi? Da, da. I mi ćemo biti na televiziji. A da smo... Glavni odgovorni. Nemoj mi radno. Glavni odgovorni, da, da. Nemoj nam voze. Ej, mi smo samo stavili tu stvari ko ćemo poslati. Imaš li nošnju? Sad te pitam. Imaš li nošnju? Jesi folklorac? Učešće? Pa onda ide. Onda ide. 25. Ne može. Ne švalku. Gdje to ima? Se što pali možemo parniti? Pa, snimati ovo. Ajde sad reprizu. Ajde. Ajde majka da snima. Ajde kao volimo se kao. Pa mi se uvek volimo. Ciao. Bravo. Bravo.
Dobro. I ja sam vas usnimio malo prije. Ja kažem, u kojeg će ide? Za tebe ide, evo ga. Došnju. Zeta, nešto. Par reči samo. Prvo da se zahvalim u vaše ime i u svoje lične ime Kulturno-umetničkom društvu Jovan Jovanović Zmaj iz Lendave, predsjedniku našem prijatelju Čedi Markoviću, našem koordinatoru gospođe i prijatelju i našem sugrađenu gospođe Pupi koja vas jako voli. Ti možeš prekore, da ti možeš prekore. Ajmo, krećite. Pa još jedno proverite. Marame. I ona se vraća. Dobro. Ali ja nisam po te ponela. Drži. Ljudi, ajde požurite. Drži mi. Pogledaj, der mala moja. Mala moja.
trebalo, kupovina cveća, slanje poklona, 1000 lepih stvari. Sad jedna takva devojka, lepo dupe, lepe grudi, preskače preko mog obezbeđenja da bi došla do mene. E sad, da li ona bila drogirana ili pijana, normalna bila nije. Stiglo crveno konco, pjeva dragi ko buva u lonco. Moj dragane, ne gledaj visoko, leti vrabac, izbit će ti oko. Moj dragane, ne gledaj visoko, leti vrabac, izbit će ti oko. Na stožeru, kad meni se mile, ja mislila gruva od se mile. Korak u vetar guva, stari ribar taj. Niko za nas ne mora da zna. Ruke mi kad tebi lete, još ti ste da si dete, a na jesen ženit ću te ja. Hajmo mile! U spora uvej dar duva, stari ribar taj mu čuva, niko za nas ne mora da zna. Ruke mi kad tebi lete, još ti ste da si dete, a na jesen ženit ću te ja. Hvala, idemo dalje! Ajde, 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 ajde,
Ej, trula građa, potopi se lađa. Ej, građa, trula, lađa potonula. Isplivala nekim čudom, tud mađarom, tudom, tudom, mađarica vlada. Odane si sele, devojano vlada, rovina, vjerale, iz novoga sada. Jele, kad prerija i oblade se, otovi se znaju Srbija. Jele, kad prerija i patike najke, otovi se znaju Srbija. Atila Bavloš. No, u skupini trenutno pleše 7 parov. Tega številne koreografije iz celotne Srbije, pa tudi iz drugih bivših republik skupne države. Kaj med, kaj se čo porta, kaj tlato v kjeg Srbija bolje? Čudovno, nekaj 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 koreografija, kjer Goran Stankovič, Mladen Lujič, Felene. Segítők Natasa Krupjanin és Jovan Stojakovic. A repertoárjukban szerb koreográfiák vannak, de ugyanúgy más országokból is, elsősorban a volt jugoszláv tagországok. To velik aplauz torej za naše prijatelje iz Srbije, ki so danes z nami na 43. letovske trgatvi. Je prejelo številne nagrade in se predstavilo na številnih mednarodnih in domačih revijah in festivalih. Danes Akut Milica Stojadinović Srpkinja iz Bukovca šteje okoli 100 članov, ki so razdeljeni v več folklornih skupin, od najmlajše otroške pa do veteranske. Predsednik upravnega odbora je Slobodan Vukajlović, umetniški vodja, koreografa sta Goran Stanko in Mladen Lujič, umetniški vodja pa pomočnica Nataša Krupljanin in korepetitor Jovan Stojaković. Repertoar društva obsega številne koreografije iz cele Srbije, pa tudi iz bivših republik skupne države. No in danes je nam to predstavili v dveh delih. Thank you.
že so brez vas Šandrem že obljubila, da bomo srbske ekipo še enkrat povabili na plesišče, ker so se tudi, ker so danes poželi velik aplavz in veliko navdušenje med našimi gledalkami, gledalci in prav je, da jih pozdravimo še enkrat, torej Akut, Milica, Stojadinović, Srpkinja iz Bukovca, iz Srbije. Ja, Andrejn, če mi dva kaj obljubila potem? Ajde, Mičo! Thank you.
prijatelji. To je to, pravi šibica. Bravo, dragi prijatelji Srbije, še velik aplauz za vas. Odlična energija na letošnje i ljedosne predatve. Iskreno hvala za danas. Thank you.
se maturi. Hey, yeah, hey. Hey. Idemo. Opa! Di! Op, neki folkloraški skok. Thank you.
se daviš, Magdalena? Ne. Milice, šalji dalje.